Povećanje cena od 15 do 20% je potreban, ali nikako i dovoljan uslov za ozdravljenje EPS-a, upozorili su iz Fiskalnog saveta u analizi strukturni problemi srpske energetike u svetlu globalne krize, uzroci, troškovi i moguće rešenje. Toliko povećanje odnosilo bi se na domaćinstva, uz slično povećanje za privredu, istakli su u savetu i naglasili da ono ne samo što bi zaustavilo trenutno finansijsko krvarenje preduzeća, već je i ekonomski opravdano, pošto sadašnja cena za domaćinstva nije na ekonomski odgovarajućem nivou, a podstiče i neracionalnu potrošnju. Samo povećanje cena, međutim, nije ni izbliza dovoljno za ozdravljenje elektroprivrede Srbije, što pokazuje iskustvo iz 2013. godine, kada su se nova financijska sredstva odlila na brojne neracionalnosti, proizvodnja je opadala i preduzeće je nastavilo postepeno da se urušava. Zbog toga, novo povećanje cena može biti samo manji deo sveobuhvatnih mera, jer je u protivnom sve besmisleno, ocenili su u Fiskalnom savetu.